Imamo zemlje u kojima su sportisti postali predsednici te zemlje, vlade i šta ja znam, ono, da li... Liberija, vea. Liberija, vea, tako je. Da li može se desiti od jednog dana da neki Novak Đoković ili Šapić postanu predsednici? O, teoretski može, mislim, teoretski može se desiti. A sad, da li će se desiti, nemam pojma.